Dobroveče svima, ili dobar dan. Možemo reći guten Abend, guten Tag. Pre svega htio bih da se zahvalim svima na fantastičnom dočeku. Opet ću reći, 100 puta sam rekao, ovo je osjećaj koji ne opisuje rečima, koji se mora doživjeti. Htio bih pre svega da pozdravim našeg motoristu koji mi je bio podrška cijelog puta. On je danas spao, ima je neku manju nesreću, tako da htio bih ovaj put da ga podržim jedan fenomenalni motorist. Imamo jednu malu tradiciju, to je da otpevamo uvijek jednu našu pesmicu koja nam možemo reći postala neka himna, da kažemo, studenata. Pa da pevamo svi zajedno. Po Srbiji mi smo išli, sa bicikla nismo sišli, preko grane sad smo pošli, da bismo i do vas došli. Subotica, Budapest, Bratislava pa u Beč, na 2 točka preko druga, sve do Minhena i Ulma, preko Linca i Salzburga, naša ruta baš je duga, i Karleu sad uz nas, Pumpa s nama nastavlja, šta je dalje ne zna više, istorija sad se piše, probudi smo svima nadu, vozimo se mi za pravdu, do Strasbura ćemo doći, Čaci neće dobro proći, ceo svet sada gleda, student svoju zemlju ne da, pevaj, pevaj Srbijo, narod se probudio, da bi bilo promene, ispunite zahteve, ispunite zahteve. Hvala vam svima od srca.